Naše zemlje vreme će više ličiti na jesenje nego na letnje. Iznad severnih, zapadnih i jugozapadnih predela tokom čitavog dana biće oblaka koji će povremeno uslovljavati kišu i pljuskove praćene grmljavinom. Na severu, zapadu i jugozapadu Srbije u petak umereno do potpuno oblačno i svežije, mestimično s kišom ili kratkotrajnim pljuskovima. U subotu pretežno oblačno, mestimično s kišom, pljuskovima i grmljavinom. U Srbiji u nedelju pretežno oblačno i hladno, mestimično s kišom. Mali peh, bilo je veliko blato i zaglavio je menjač i otkinuo je kuku, nažalost. Tako da, više sreći drugi put. Kada vozite ovakve staze, morate pametno voziti, ne toliko jako brzo, već taktički, tehnički pametno, da kada se nakupi blato, stanete, skinete blato, a ne nastavite da vozite i dolazi do pucanja menjača i problema s biciklom. Thank you.
ajde jeba. Pa šta treba da kažem? Pa da kažem nešto. A da, ja reko, ti ne svi. Ne bi šestnicu odavili. Pa ajde, kaži. Promašao sam šestnicu, gde je to? Thank you.
15 godina. Not this. Let's go again! Zadovoljni, nasmejani, uživali su u trci.